Još jednom dobro jutro iz studija televizije Bor. Pratite Vikend Budilicu, jutarnji program. A Komisija za sport opštine Bor i Sportski savez opštine Bor i ove godine izabrali su najbolje u sportu u 2014. godini, a na osnovu izuzetnih dostignuća i rezultata u tekućoj godini. Najuspešniji sportista je Siniša Vladimirović iz kickboks kluba Bor, a najbolja sportistkinja Bobana Veličković, strelac kluba Bor 030. O godini koja je na izmaku sa aspekta sportske karijere i rezultata, iskustava, užitaka ali i prepreka koje će pamtiti, razgovaramo sa najboljima. Dobro jutro želimo Bobani Veličković i Siniši Vladimiroviću. Dobrodošli u Budilicu. Hvala. Pre svega, čestitke na ovom rezultatu koji je krunisao čitavu godinu, možemo slobodno da kažemo. Siniša, po drugi put za redom ove godine, je li tako, izabran za najboljeg sportistu. Bobana, ne sumnjamo da bi bilo tako i prethodne godine, no nisi prijavila, je li tako? Da. I prvo, vaši utisci sa jučerašnje dodele nagrade. Evo, Bobana, kao dama. Pa mislim da je jako lepo što se tako nešto uopšte organizuje u našem gradu. S obzirom na to da pamtim pre 5-6 godina možda da je to bilo malo drugačije propraćeno. Jako mi je drago što ima dece koje treniraju, koje pokazuju rezultate, pogotovo oni mali koji su juče bili prisutni sa nama. I eto, nadam se da će ta tradicija da se nastavi i da će biti puno dobrih i uspešnih sportista u našem gradu. Siniša, kako su tvoje utisci? Pa kao što je Bobana rekla, znači ja bih pre svega iskoristio priliku da čestitam na ovom priznanju, kao i ovim drugima koji su uzeli priznanja, pogotovo ovim mlađima. Znači, jedan lep gest od strane opštine i Sportskog saveza što organizuje tako nešto i što, znači, postignuti rezultati budu propraćeni i medijski. To je svakako, znači, jedna bitna stvar u sportu, jer uzaludno je sve što mi radimo ako mediji i opština ne proprate to onako kako bi trebalo. Samim tim, to je stimulans pogotovo za ove mlađe da nastave bavljanje sportom i da postižu tako zapažene i vredne rezultate. Da, koliko ste generalno zadovoljni 2014. godinom u tom smislu? Nešto se vaših rezultata tiče, tu su svi zadovoljni s obzirom na to da ste i izabrani za najbolje sportiste u 2014. godini, ali kako je sve to bilo propraćeno? Jeste li zadovoljni tim? Pa generalno jesmo, da. S obzirom na to da je Bor mali grad, ja mislim da nama treba malo i medijske pažnje i malo podrške od strane opštine da bi sve to bilo kako treba i da bi propratili naše rezultate i sve ostalo što se dešava. Koji su to rezultati iz 2014. godine na osnovu kojih si ti, evo, dobila i titulu najbolje sportistkinje godine? Pa ja mogu da kažem za prethodnu godinu da je, eto, neka pripremna godina za sve ono što nam sledi u ovom olimpijskom ciklusu. Imali smo par svetskih kupova, sama kruna prethodne godine je septembra svetsko prvenstvo u Granadi, sa kog sam donela zlatnu ekipnu medalju sa koleginicama iz reprezentacije Jasnom i Zoranom. Tako da je u svakom slučaju cilj prethodne godine i prethodne sezone bilo baš to svetsko prvenstvo i za to smo se i pripremali. A opet cela sezona je bila neka priprema za narednu koja nam sledi, u kojoj se uzimaju kvote na svetskim kupovima i na evropskoj, sad da bi se lepo izrazila, evropska olimpijada. Ja mislim da je tako zovu. To je nešto što se prvi put održava u 2015. godini. Tako da ja mislim da je prethodna godina dobro prošla, nadam se da će sledeća biti još bolja. Da, to su sve neke lepe stvari po kojima ćeš pamtiti 2014. A šta bi možda izdvojila kao nešto što je bilo manje lepo ili najteže u svemu tome? Pa prethodni put kad sam bila ovde pričala sam o tome, nešto što je manje lepo za mene pored te zlatne medalje, nešto što se isto dogodilo na svetskom prvenstvu, a to je falio mi je krug za finale, koji sam, eto, mogu slobodno da kažem, izgubila u toj poslednjoj seriji u poslednjih 10 minuta. Tako da to je nešto po čemu ću ja pamtiti po lošem prethodnu godinu. Ali dobro, bit će bolje na sledećem prvenstvu sveta. Naravno, Siniša, isto pitanje i za tebe. Koje su to takmičenje, odnosno koje su to nagrade koje si osvajao tokom 2014. godine? Pa gotovo su takmičenje i nagrade identične kao i prošle godine. Znači, ja sam i nastupio na istim takmičenjima, tako sam ja odredio neka prioritetna takmičenja koja sam smatrao da su važna i na kojima mogu da postignem dobre rezultate. Pre svega, to je bio na samom početku godine Evropski kup koji se održavao kod nas u dvorani Šumice. Tu sam uzeo, znači, prvo mesto i to je bio jedan od bitnih rezultata kojima sam, znači, konkurisao za ovo priznanje.
Nakon toga je bilo još par kupova, kup takmičenja međunarodnih na kojima sam takođe uzeo zlatne medalje. Nakon toga državno prvenstvo na kojem sam napravio mali kiks, imao sam jednu malo nezgodniju povredu, tako da u finalu nisam mogao da pokažem ono što sam mogao. Znači tu sam uzeo drugo mesto na državnom prvenstvu, znači srebrna medalja. I nakon toga je bilo par sitnih takmičenja koje su čisto bila ovako kontrolnih tipa. Tu je bilo par prvih mesta i još jedna, znači srebrna medalja. I sve u svemu zadovoljan sam, znači učinjenim, znači imao sam, uvijek to napomenem, imao sam dosta povreda koje se akumuliraju iz godine u godinu, tako da uspio sam da održim tu neku formu uprkos tim lošim stvarima i to bi bilo to što se tiče tih rezultata. Koliko si ti zadovoljan godinom uopšte, ne samo postignutim rezultatima, nego i radom u klubu i uslovima i organizacijom kompletnom? Pa dobro, rad u klubu, ja pored mojih takmičarskih obaveza imam i tu obavezu da vodim klub, znači da treniram druge, znači angažovan sam i kao trener u klubu, tako da dosta je bilo naporno što se tiče toga, uspeo sam da uskladim obaveze, ima tu dosta, znači mladih koji su se pojavili, nekih novih takmičara, pre svih bih izdvojio Filipa Livaju i Marinu Mladenović, Marina je juniorski prvak države, to je ostvarilo u ovoj godini. Filip je također jedan od takmičara koji će se tek afirmisati i dosta smo radili sa njima. I generalno, znači, sve u svemu je bila izuzetno naporna godina. Imao sam ovako sa privatne strane jedan peh. Znači, nažalost sam izgubio oca ovoj godini, tako da ovo priznanje upravo posvećuje njemu. I eto, to bi bilo to. Da, kakvi su sada planovi, da kažemo, za narednu godinu? Kakve su vaše očekivanja? Koliko ste spremni, koliko ste umorni i šta vas to očekuje i kada? Da li ćete imati dovoljno vremena da se odmorite? Sada su i praznici pred nama, mnogobrojni, ili ćete morati da budete vredni i tokom praznika? Kakva je tu situacija? Pa baš zahvaljujući tim praznicima mi imamo pauzu dve nedelje u mom sportu i onda sredinom januara opet treću turniri. Dakle, čak dve nedelje. Turnir u Sloveniji, zatim turnir u Minhenu, nakon toga februar, u stvari početkom marta, prvenstvo Evrope vazdušnim oružjem u Holandiji. To je jedno od bitnijih takmičenja koje nam predstoji. I nakon toga kreću svetski kupovi na kojima se uzimaju kvote za olimpijske igre. Moram da napomenem da na evropskom prvenstvu koje nam sledi se ne dodeljuju kvote. Ali svakako to je jako bitno takmičenje i ta evropska olimpijada, to jest evropske olimpijske igre koje se održavaju, ja mislim, jula, i to je to što se tiče ove godine. Da. Kakve su tvoje očekivanja? S obzirom na prethodne iskustva, s obzirom na formu u kojoj si sada, naravno ima vremena još i za pripreme i sve ostalo, ali šta očekuješ? Pa ja ne volim da dajem prognoze, ali eto, ja bih bila zadovoljna da ponovim rezultate koje ispunjavam na treninzima i sve te zadatke, to jest ne da ponovim rezultate koje ispunjavam, nego koje sad sam se zbunila, da rezultati budu kao što su na treninzima, ja ću biti prezadovoljna, to će značiti da ću ući u finale, a sa finalom moguće i medalje, naravno i kvota za olimpijske igre. Siniša, šta tebe očekuje u 2015. Pa meni u 2015. znači primarni cilj je da izborim učešće u reprezentaciji, da, jer ima mnogo mlađih i željnih i poletnih, i da nastupim na svetskom prvenstvu koje će se održati septembra meseca u Beogradu, da izborim učešće, znači, u jednoj od disciplina. Pre svega tu će biti dosta kontrolnih turnira na kojima treba da se znači nametnemo selektorima i trenerima reprezentacije, da pokažemo dobru formu. Na samom početku sezone bit će Evropski kup. Ja se nadam da će i ove godine osvojiti zlatnu medalju, s tim što nameravamo ove godine da nastupimo u nižoj kategoriji, znači u nižoj teniskoj kategoriji. Znači bit će prisutno neko prinudno skidanje kilograma. Tako da bit će sve u svemu naporna godina. Još samo da posluži zdravlje, ja se nadam da ćemo da ponovimo rezultate. Znači samim tim akcenat stavljam na taj završni deo godine. Ukoliko bih nastupio na tom prvenstvu, ukoliko izborim, znači, mesto u sastavu reprezentacije, to bi sigurno bila kruna karijere za i neki oproštaj od amaterskog bavljanja sportu. Tako da, to su neki planovi. A sada, koliko ćemo to uspjeti da ostvarimo, koliko zdravlje bude poslužilo, to će biti to.
Evo, na kraju razgovora mi ostaje da vam poželim puno sreće, puno zdravlja, dobru formu, dobre rezultate i budite kao što ste do sada bili, jer evo, svi smo zadovoljni vama, to pokazuje i ova titula najboljeg sportiste i najbolje sportiskinje i naravno da se vidimo i naredne godine kao što smo se viđali i ove, a viđali i prethodnih godina, jer vi ste uvek bili tu, a i mi naravno trudimo se da ispratimo sve ono što uradite. To mnogo znači vama prvenstveno, ali znači i nama kao mediju u gradu i regionu. Još jednom vam puno hvala što ste bili gosti u Budilici. Hvala vam. Da.